Znali smo da će do ovoga jednom da dođe. Bilo je pitanje dana. Ja bih da se predam. To sam ja. Furtula. Šta? Opkoljava ja nisam. Policija! Policija! To je policija! Stani! Otkud ja znam gde su? Kako su došli i tako su i otišli. Ja sam patriot. Nisam kriminalac. Ja sam to uradio za državu, ne iskoristi. Policija, ruke gore! Da vidim ruke! Ruke na leđa!